definitivno ćemo čitav svoj program i čitav svoju kampanju bazirati upravo na rezultatima, na ono o čemu smo pričali, što se danas dešava, nebitno da li se radi o premrežavanju Srbije autoputevima, da li se radi o nekim drugim stvarima, o ekološkim projektima, o svemu ostalom, a konkretno mi u Kragujevcu naravno da ćemo isteći jer radimo decenijski bitne projekte o kojima se mnogo dugo govorilo, kapitalne jako velike, znači menjamo kotlove u energetici, rešavamo se uglja, krećemo u izgradnju severne obilaznice, krenuli smo u dupliranje Kragujevačke fekalne kanalizacione mreže, to su sve stravično veliki projekti, u još mnogo onih drugih poput Palate Pravde, to su rezultati za nas, data centar i sve ostalo, u ostalom što se dešava u gradu. Kakve rezultate očekujete nakon izbora? Pa ja zaista mislim da se nalazimo u jednom trenutku kada i grad Kragujevac i cela Srbija prosto zaista se razvija i to ne može da se ospori samo neko ko je zlonameran, može da kaže da to nije tako i pored svega što se radi očekujem fantastične rezultate. Nema razloga da to ne bude, jer ja se bar ne sećam ni jednih izbora na kojima je bilo ko sa pozicije vlasti mogao da se pohvali upravo ovakvim rezultatima.